Poštovani gledalci, dobroveče. Poštovana publiko, dobroveče. Moje ime je Tatjana Vidović, vi pratite još jednu emisiju Zamka. Generalni sponsor emisije je kompanija Manol, radionica za izradu predmeta od kože tradicionalnim metodama iz Novog Sada. U Srbiji i Crnoj Gori postoje različiti stavovi po pitanju saradnje sa Hagom, od upozorenja ministra Vuka Draškovića da je to uslov svih uslova, do neprekidnog ponavljanja izvršne vlasti da mi u stvari sa Hagom sarađujemo. I pored ovih oprečnih mišljenja, ono što je zajedničko je zabrinutost svih političara za posljedice koje bi mogla imati Srbija ako Carla Del Ponte sutra podnese negativan izveštaj Savetu bezbednosti. O tome šta sledi, prava saradnja ili kaznene mere, razgovaramo večeras sa mojim gostima u studiju, Andrejom Mladenovićem, portparolom Demokratske stranke Srbije. Dobroveče. Dobroveče. Slobodanom Gavrilovićem, potpredsjednikom Demokratske stranke. Dobroveče vama. I generalnim sekretarom Srpske radikalne stranke, gospodinom Aleksandrom Vučićem. Dobroveče vama. Pa uvek najveći radikalski, radikalska podrška, ali evo dugo vas nije bilo. Tako i u Srbiji. Jel tako? Dobro, vidit ćemo što kažu birači. To su želje. Evo, nije vas bilo dugo na televiziji, ovom prvi nastup što se tiče beogradskih medija, od kako ste, da kažem, izgubili u trci za gradonačelnika. Pa dobro, ja sam, mislim, dobio veliko poverenje Beograđana i još jedan put im se zahvaljujem na tome. Svi su išli protiv mene, nemam ništa protiv. Ja mislim da bi bolje za Beograd bilo da sam pobedio, ali strpljiv sam i mislim da će tu uskoro doći do promjene. Evo, ako kad se Srbiji postavi neki rok, odnosno znamo koji je rok, kad je Hag u pitanju, navikli smo na dramatične situacije, tako na dramatična hapšenja, odnosno situacije hapšenja, do dobrovoljnih predaja i u svakom slučaju u posljednjem trenutku nekoga spakuju za Hag. Hoće li večeras neki vanredni avion da poleti, gospodine Mladenoviću? Pa ja ne bih očekivao takav jedan dramatičan scenariju što se tiče ovog roka koje je dala Carla Del Ponte, odnosno njenog izveštaja koje će sutra podneti. Osjećamo izveštaju, da li? Pa mislim, s tim u vezi postoji taj rok, jeste, i ja vam kažem da ne očekujemo nikakve dramatične događaje i večeras i sutra. Ono što je važno za nas... Znači, nikakva izručenja... Pa pazite, za nas je važno da ta izveštaj ne bude optužnica protiv države Srbije i protiv srpskog naroda. Znači, to mi zaista se nadamo da će to biti jedan realan izveštaj i da će on dati jednu sliku naše saradnje sa Haškim tribunalom. Naravno, niko se ne zanosi da će ta slika biti u odnosu na naše poimanje saradnje ista. Sigurno je da oni... posebno Carla Del Ponte različito od nas posmatra saradnju. Međutim, mi smo uradili sve što je bilo do nas, sve što smo mogli da uradimo. Radimo na tome. To ćemo nešto kasnije. Meni sad samo zanimalo da li će biti izručenja do sutrašnjeg roka ili da li očekujete da će se neko predati. To me zanimalo u ovom prvom krugu pitanja. A mene zanima da ste vi na vlasti, mislim jeste predsjednik Srbije, on vaš predsjednik stranke je i predsjednik Srbije, nego mislim da imate poluge izvršne vlasti. Šta bi vi uradili, recimo, pred ovaj sutrašnji rok? Bi vi nekog izručili ili kako bi se vi ponašali? Pa mislim, pre svega, da ne bismo došli do ove situacije u kojoj smo sada. Bez obzira ko vladao ili ne u Srbiji, to je jedno izuzetno teško pitanje. Kome niko, nadam se, ne prilazi sa nekakvim velikim oduševljenjem. Ali pitanje Haga, Haškog tribunala, pre svega ratnih zločina, jedno od ozbiljnih pitanja koje u Srbiji još nije došlo. Jel to znači da bi vi nekog do sada već izručili, odnosno da bi ispunili uslove Haškog tribunala? Pa ja se nadam da bismo ili na taj ili na drugi način, podrazumevam da tim ljudima koji se nalaze na optužnicama bi prilazili na jedan način kao i ljudi. A ne samo kao optuženicima i da nas kroz mogući dijalog, kroz moguće uverenja koja je bila, ali to je potrebno i sa druge strane.
jer očigledno da je on gde vlada Republike Srbije dala određene garancije, one nemaju tu snagu kao vlade drugih država u okruženju i to jeste jedan takođe problem koji sputava vladu da bude kredibilna u tom dogovoru. Mislim da je taj dogovor od izuzetnog značaja za državu. Ja ne posmatram to kao vladin uspeh ili neuspeh, posmatram to kao jedno od brojnih državnih pitanja koje ne smije u Srbiji da se više nameće kao partijska tuča. Aha, već kao pitanje oko koje mora biti konsenzus, jer ono nije partijsko pitanje. Jer... Pa da, ne možemo se pričamo o konsenzusu kad imamo, rekla sam i na početku emisije, različite izglede. Vlada, vlada nije činila te pokušaje. Do predstavnika crnogorskih vlasti, ali o tome ćemo... Ove... Vlada nije činila pokušaje da taj konsenzus ostvari na način koji bi obezbijedio i njoj veću legitimaciju, a time i kod građana više mogućnosti da se razume jedna politika koja bi išla u pravcu one saradnje koja bi bila plodotvornija sa Hagom, iako u toj saradnji ima elemenata kad je reč o skidanju tajni sa određenih dokumenata, o mogućnostima da se određeni ljudi pojave kao svedoci, a da ne čuvaju državnu tajnu, da se oslobode državne tajne. Dobro, to su oni sad sve skinuli, ali znamo na temu kada... Ali taj element koji se nalazi... Moje pitanje je bilo da bi vi do sada nekog izručili, taj pomak bio veći, ali ajdemo sada... Sigurno bi bio uspešniji taj odnos sa Haškim tribunalom do sada. Da čujemo šta kaže neko ko uvek kaže da sve zna, ove kako to Laufer javlja, kako vi imate informacije. Nikada nisam rekao da sve znam, ali ako vam se čini... Hvala na to. Pa dobro, vi to rekli po tako volite da prezentujete. Vi nemate te poluge da možete sad da... Ne, mi smo jedina... Vete, ali me zanima... Mi smo jedina opozicijalna stranka u Srbiji. Da li će se nešto za tog roka sutrašnjeg, da li će vlada nešto učiniti? Mene su zvali danas predstavnici vlade Srbije da razgovaramo o tome, ali prosto bilo je kasno popodne i pripremao sam se za emisiju. Siguran sam da će gospodin Nikolić sutra razgovarati sa svim političkim subjektima, pa u trenutnoj situaciji, jer ja očekujem da sutra Carla Del Ponte da veoma oštro saopštenje, vrlo oštru izjavu protiv Srbije i Crne Gore, dakle pre svega protiv Republike Srbije, i da Srbiju stavi u težak položaj. I to je ono što očekujemo, a ja mislim da kada ste već pominjali one koji govore da su mnogo u pravu svaki put kada kažu to je uslov svih uslova, ja moram da vas podsjetim kada je isporučivan Slobodan Milošević i kad mu je onomad stavlja na kesa na glavu i kad je kidnapovan, tad je rečeno time mi rešavamo sve naše probleme. Sad je Srbija konačno oslobođena, nemamo više nikakvih muka, sve je otvoreno za našu zemlju, idemo u evropsku integraciju. Dobro, ali očigledno da on nije bio jedini, da zastane on tu. Dakle, neće biti nikakvih izručenja niti predaja po vašim saznanjima do sutra. Ja ne znam da li će biti, ali ako me pitate, ne mislim da bi to bilo pametno vladi Republike Srbije, ni predsedniku Republike Srbije koji toliko zdušno se zalaže za hapšenje. I kad neko toliko voli to hapšenje, iako mu to nisu ustavne ingerencije, mora da razmišlja kako bi bilo da on ide nekoga da uhapsi. Pa kako bi bilo da ide, recimo, zamislite tu situaciju da ide gospodin Tadić da hapsi generala Mladića. Pa neka sebe zamisli, a ne da šalje tuđu decu, tuđe vojnike, da hapse Srbe, da hapse srpske junake, zato što im je neko drugi to naredio. I kada to izgovara, mora dobro da razmisli. I još nešto. Sad, pošto će neko da kaže, ali tako smo u teškoj situaciji. A ja ću da mu kažem, tako smo u teškoj situaciji već godinama. I u toj situaciji je trebalo naša diplomatija, pre svega taj kojeg ste pomenuli, gospodin Drašković. Umesto što se dodvorava Hrvatima, umesto što govore samo loše o svojim političkim protivnicima, umesto što se izvinjava kome stigne i gde stigne, trebalo je da radi sve što je znao i umeo po pitanju Kosova i Metohije, rešavanju konačnog statusa na drugačiji način od onoga kako svi misle da treba da se rešava i pre svega rešavanje problema sa Haškim tribunalom. On se svim bavio, osim što se time bavio. Nikada ni jednog trenutka nije rekao, ljudi, mi smo isporučili toliko predsednika vlada, toliko oficira, toliko najvažnijih ljudi u našoj zemlji, šta više hoćete od nas. I kad bi oni znali
da nema nikog relevantnog u Srbiji koji će da prihvati. I kad bi to Vuk Drašković rekao, to bi sprečilo Hag da traži bilo kakve. Ne, Vuk Drašković, ne, nisam se slušao. Ali nećemo sad u Vuku Draškoviću, predsjednika SPO nema ovde, pa nema smisla sada, ne može da vam odgovori. Nastavljamo... Ali ne može ni jedan haški optuženik da vam odgovori pa ste emisiju napravili o njima. Nego da vam ja sad kažem, suština je u tome da oni znaju da nema nikog relevantnog u Srbiji ko hoće da pristaje na te ucene svakodnevne i nove, i nove. Uveren sam da bi svoj odnos i svoju politiku menjali. Ovako kad imaju te političke patuljke koji će da im se ulizuju i dodvoravaju na svakom mestu, koji će da kažu za ove decu koja su uhapšena u Zagrebu, zašto su imali sličicu Draže Mihajlovića, za to da im kaže nepotreban politički proces. E pa izvinite, molim vas, ja mislim da to nije dostojno, ne ministra, nego nekoga ko politikom sme da se bavi u ovoj zemlji. Dobro, a šta je trebalo da kaže Hrvatima? Šta je trebalo da kaže? Pa prvo, ja moram vas da pitam, kad neko kaže ne sme da igra Milan Gurović, šta radi naša država? Ništa. Oni odu i odigraju utakmicu, ni protest ne urade njegovi drugovi iz ekipe. Posle toga država ne radi apsolutno ništa. I kaže, pa dobro, vidjet ćemo da mu se stavi flaster. Hoćemo flaster da stavimo na hrvatsku zastavu. Je li to ona ista ustaška zastava? Je li to ona ista? A zašto? Zašto ja vam ovo govorim? Ja vam ovo govorim u odnosu država. Hrvatska ponižava Srbiju. Zato što vidi da imamo neke jadnike. I kad bi neko... I sad ću da vam kažem šta je u pitanju. Neki igrač istetovirao Ante Pavelića, onda bi to bilo okej. A ne bi bilo okej. Ne bi bilo okej. Ali vam on dolazi sa hrvatskom šahovnicom. To je ista zastava kao i vreme ustaške nezavisne države Hrvatske. Pod njom su ljudi pobijeni. Pa jesmo je zabranili. Pa jel im se svira... Samo sekund. Jel im se svira himna ustaške nezavisne države Hrvatske, jel im se svira im počasni bataljon Vojske Srbije i Crne Gore? O čemu pričate? A ne sme čovjek da ide sa tetovažom lično? Ne pričam, ja ni o čemu, ja samo vas pitam. Ja kažem retorsko je pitanje, ne obraćam se vama. Znači, i onda govorite o državi, a ti ljudi za to vreme sklanjaju našu vojsku sa granice na Dunavu prema Hrvatskoj i javnost obaveštavaju. E takvu državu imaju. Zato ovoliko ima i gneva u meni, zato što znam koliko su očajni i gnevni građani Srbije koje ponižavaju svakodnevno. Gnev je dobar saveznik možda građanima, ali političarima nije. Jer u svakom slučaju... Hoćete vi glave da hapsite? Veliko kuraženje koje smo imali za ovih 15 godina jeste posljedica svega ovog što imamo. Politička elita Srbije koja je dovela do ovog stanja, očigledno ima potrebu da u nekim elementima tu politiku nastavi bez obzira koliko ona koštala državu i zemlju. Pa se onda nije ni čudo što je nekad važnija funkcija nego narod, što je važnija partija nego država, što je važniji pojedinac nego sve što imamo, znači institucija ovoj zemlji. Ili 7 automobila za predsjedništvo nego bilo što što su zemlje elementi. U tom kontekstu treba posmatrati šta znači jedan demagoški govor. Svako od nas to može da održi. Odgovornost političara jeste da sublimira u onom što odlučuje i sutrašnje generacije. Mi imamo očigledno jedan formalno pravni deo koji ispuštamo iz vida. Ja bih rekao da to činimo ili da čine pojedinci zlonamerno. Recimo Dejtonski sporazum. On je deo odakle proističe Haški tribunal i oboje saradnje sa njim, i Hrvatske, i Srbije i Crne Gore, odnosno bivše SRJ, i Bosne i Hercegovine. Da ne govorimo o drugim državama, samo o te tri, jer one su bile predmet potpisnika tog Dejtonskog sporazuma. Ti Dejtonskim sporazumom također utvrđen je i mir u Bosni i Hercegovini i stvorena je Republika Srpska. U tom stravičnom ratu stradao je ogroman broj ljudi. Neko procenjuje, te brojke još nemamo kao tačne, ali preko 100.000 žrtava na svim stranama. Oko 1.000.000 ljudi je u izgnanstvu, odnosno nisu na svojim ognjištima. 100.000 nemaju kuće. U tom ratu su učinjeni brojni ratni zločini. Da li mi treba pred tim zločinima da zatvorimo oči? Ja mislim ne. Ni po
i to ne zbog istorije, i to ne samo zbog tradicije, ali zbog nje, da, već zbog toga što je to jedini način da progovorimo ozbiljno o temama koje su tako drastične. Ja se slažem s gospodinom Gorbačovićem, izvinite, samo recite, koji je to zločin počinio gospodin Šešelj? 99% naših vojnika i oficira koji su učestvovali u tom ratu kao časni, i zbog njih je to važno, jer ratni zločini su vršeni sa strane srpskog naroda, odnosno od njegovih pojedinaca. I to mi moramo reći iskreno. To je rađeno sa strane i Hrvatske, i Bošnjačke, i Albanske. Za Srebrenicu. Moramo da... Tu ima jedno pitanje na koje gospodin Gavrilović nema odgovor. A to je, kakav je zločin počinio generala Zarević, gospodin Šešelj, gospodin Pavković, osim što su branili zemlju od agresije? Mi moramo jasno reći da niko ko se nalazi na optužnici nije unapred kriv. I to pravilo ne postoji u pravu, koliko ja znam, nigde. Nadam se da će tako biti ovog puta. Nisam siguran u ovo što pričam, jer čovjek sam realističan. Ali želim da verujem da će i određeni ljudi i pred takvim tribunalom kakav jeste, posebno pred onim njegovim delom koji se naziva tužilaštvo, moći da iznesu ono što jesu akti za odbranu. Država u tom pravcu treba da ohrabri pojedinačne ljude koji tu nisu naneli zlo. Ali moramo izreći jasne stvari koje su bitne za ono što je unutrašnjom katarzom. Nema pozivanja što se zove patriotizam. Jer nema ovdje patriota ili nepatriota. Ovdje se radi o nečemu što nije bila nikada u istoriji naroda, u srpskog naroda, njegov odlik u ratovima. Da vrši zločin nad decom i ženama, nad starcima, a tih zločina je u ovom ratu bilo. Evo, moramo da idemo na... Izvinite, molim vas, samo... Jedna rečenica reklame... To je veoma važan uslov, se taj zločin individualizira. Vi ste, gospodine Gavriloviću, ovu vrstu optužbe na račun naroda... Ne naroda, pojedinaca ili naroda. Na račun pojedinaca? Da. Na račun kog pojedinca? Kažite mi prezime zločinca koji je ubijao decu. Kažite mi prezime, je li to gospodin Šešelj? Je li to gospodin Lazarević? Je li to gospodin Pavković? Kažite ime i prezime tog čoveka. Ja vas... Nemojte da govorite demagoški u smislu neko je što uradio, ako je neko uradio. Kažite ko je uradio i njemu neka se sudi ovde i neka bude osuđena kaznu zatvora od 40 godina. Da li vi smatrate da je bilo ratnih zločina sa strane? Naravno da je bilo ratnih zločina. Pa da li ste se njima sudi? I sudim se. Neki su već osuđeni. Pa ovde je irelevantno samo je li Beograd ili Haag. Važno je da pravda bude dostižna. Irelevantno? Da. E, gospodine Gavriloviću, nije relevantno jer u Haagu se nekoliko ljudi, se već nekoliko ljudi ubilo. Ko zna koliko su ljudi odveli greškom pa ih vraćali. U Hagu 2 godine čovjek je dobrovoljno otišao kao gospodin Šešelj, sam platio kartu, 2 godine mu ne počinje suđenje, sad mu proširio optužnicu da bi dobili još 2 godine da mu ne počnu suđenje. Kakav je to postupak? Pred kojim je to tribunal? Loš. Loš. Ali to ne može dati. Kriminalan. Ne može dati. Kriminalan. Pravo da se gde počinio zločin? Nije. Nego kažu verbalni delikt. Govorio je to tu i tu. I za verbalni delikt čovjek odgovara u 21. veku. Gospodine Gavriloviću, niste vi u pitanju. U pitanju je on. Ima 4 dece, ima 2 unučadi. General Lazarević ima decu, ima unučad. Pavković takođe. Uopšte nije važno, ali to su pojedinačne sudbine. Na primjeru ove dece u Zagrebu o kojoj sam govorio, na primjeru Gurovića, na tome se ne pokazuje junaštvo, na tome se pokazuje država. Ili je ima, ili je ima. Ja moram da vas prekinem. Malo gospodina Mladenovića. Gospodin Koštunica kaže, vlada Srbije smatra da je potrebno sarađivati sa tribunalom, to je današnja izjava, ali kaže, bili bismo zadovoljni da je na tom planu postignuto više. Šta to znači? Da neko drugi radi na tom planu i ko je to trebalo postigne više? Ako ne vlada Srbije. Prvo da kažem da Hag, iako je to ipak jedna... Ajde vi prvo meni da odgovorite. Ne, da vam kažem, znači, to je jedna spoljna obaveza. Međutim, to je uglavnom unutrašnje pitanje. I to se vidi po ovim zapaljivim govorima i Srbija se deli uglavnom na 2 pola.
Demokratska stranka Srbije pokušava upravo da se nađe između ta dva pola i da Srbija ne bude na taj način podeljena. Znači, saradnja sa Hagom da, ona je obavezna, to je međunarodna obaveza, moramo je poštovati. Da li smo sarađivali sa Hagom? Jesmo. Znači, u ovih 7 meseci vlada je intenzivno sarađivala sa Hagom. Oslobađani su svedoci državne tajne. Velika dokumentacija, znači to su ogromni predmeti koji su išli ka Hagu i... Dobro, to sve znamo, ali kažete ti ono na prvo mesto kaže treba napominjati. Da se izruči generalno. Pa ne znaju svi, očigledno je da ne znaju. Znači, čuli smo gospodina Gavrilovića, nije sarađeno. Sarađuje se sa Haškim tribunalom. Mislim, pukovnik Bejara se predao. Znači, ova vlada insistira na predajama, ne na hapšenju. I sad, šta, sedi i čeka da se neko... Pa ne sedi, radi na tome. Drugo, imate situaciju da dođe Kala Del Ponte i preda jedan predmet specijalnom tužiloštvu. I kaže, srpsko pravosuđe, sistem pravosudni je spreman za ovaj predmet. Međutim, nije spreman za sve predmete, nego je spreman samo za određene. Koje oni odrede? Prvo, nemamo tu povratnu saradnju od strane Haškog tribunala. Imamo jedan smer saradnje, nemamo drugi. Mi insistiramo na dosmernoj saradnji, insistiramo na tome... Mi sve to znamo. Ja uopšte ne navijam za Haški tribunal, nego me prosto kao novinara zanima. Pa ne kažem da navijate. Ako vi to tvrdite... Ne možemo optužiti... Kala Del Ponte sutra podnosi izveštaj. Dobro, ona podnosi izveštaj. Možda se isto postavlja pitanje šta radi ova vlada i koliko je odgovorna po tom pitanju ako dođe do eventualnih sankcija Srbije. Tako, vlada je sve uradila što je bilo u njenoj moći. Ova vlada nije ni obećala da će hapsiti optužene. Vlada je rekla da će učiniti sve da oni budu isporučeni Haškom tribunalu, ali dobrovoljno predaju. I mislim da je to potpuno u redu. Prethodna vlada, da li se sećate protesta policajaca, ili ja ne znam, oni se verovatno nisu tako predstavili, bili su ljudi u uniformama, povodom optužnice protiv Sretena Lukića, koje je to organizovao. Znači, u tom trenutku kada su te optužnice podnete ovde, postoje takav protest. Prethodna vlada je potpuno stala iza toga. U ovom trenutku nama se nameće to kao, eto, vi niste uhapsili 3 generala, niste pronašli ljude koji nisu na svojim adresama, ili na tim adresama koje su podnete. Znači, kako mi možemo uhapsiti nekog koji nije u Srbiji? Da li je vlast svesna činjenica da tribunal insistira na izručenju? Da. I? I to nije sporno. A mi hoćemo da ta izručenja budu dobrovoljnom predaju. Dobro. To će najmanje destabilizovati Srbiju, na neki način zaštit će osnovne neke državne interese i to je ključna stvar. Ne možemo uvek nuditi više nego što se od nas traži ili što možemo da damo, a to je bila situacija. Znači, ovo je neka realnost za ovu vladu. Možda će doći neka druga vlada koja će moći više da pomoći, ali samo da završim. Demagogija. Mora da pobedi na izborima. Pa ne, pazite, ta vlada mora da pobedi na izborima. Kada pobedi sa takvim programom da će hapsiti, nema problema. Znači, narod mora da je da tu vrstu legitimiteta da to radi. Ova vlada taj legitimitet nema i ne može to da radi. I to je poenta. Znači, Hag se mora potpuno realno posmatrati kao jedna obaveza koju moramo da ispunjavamo i to je nešto što je realnost. A sve ovo ostalo, zapaljivi govori, svi tu dobijaju i rade na tome da dobiju neke unutrašnje političke poene. Ja zaista mislim da se moramo okanuti takvog posla i da moramo razmišljati o tome da država i naravno narod Srbije ima što manje posledica od te saradnje sa Haškim tribunalom. Ja se nadam da sutrašnji dan neće... Od saradnje ili od nesaradnje? Od saradnje, od saradnje. Znači, pa, ovo je saradnje, ja pričam o saradnje. Ja pričam zavisno o saradnje, sve ovo saradnje. Vi kažete da nije saradnje, evo neka neko kaže ovdje da ovo nije bilo saradnje, što sam ja rekao. Znači, to je saradnje. Da li je to dovoljno ili nije dovoljno? Pa za nas je to nešto što je najviše u ovom trenutku. Šta da radimo? Je to demagogija, kako ste malo pre rekli? Pa, ja moram da podsjetim mladog kolegu da sam u prvom javljenju vrlo jasno rekao da u saradnju ubrajam i ona brojna oslobađanja od čuvanja državne tajne i brojni dokumenta koji su dati na raspolaganje Haškom tribunalu i to sam također nazvao saradnjom. I to je evidentno uspostavljen viši nivo saradnje nego što je bio ranije. To smo svi shvatili.
Ali kad gospodin Tadić kaže danas posle razgovora gde učestvuje i premijer Koštunica sa delegacijom Republike Srpske, predsjednikom Čavićem, ako nema predaje, slede hapšenja. Drugi deo se odnosi upravo na ono što jeste najbolnije. Niko od nas ovde koji sedimo u studiju ili gledamo, ili ne gledamo ovu emisiju, ne posmatra taj deo posla sa oduševljenjem. Jer on je kamen na glavi bilo kome da je vlada, vlast ili opozicija. Ako posmatramo državu kao jednu cijelinu, a niko je ovde ne želi posmatra tako, nego posmatra svoju stranku i potrebu za junačenje. Nas je junačenje dovelo do ovde. Dejton je potpisao Slobodan Milošević. Tad verovatno nije zamišljao da će i njega to kačiti. Ali ako smo legalisti, onda moramo reći da i pravne norme koje mi imamo u našoj zemlji usvojene kao zakon o saradnji sa Haškim sudom, također moramo poštovati. On ima svoju proceduru. I ja bih bio najsrećniji kada bi svi ljudi koji su optuženi dobrovoljno se predali. Ne mogu to da im savjetujem, jer nisam ja njihov savjetnik. Ali kada je gospodin Šešelj otišao dobrovoljno u Hag, gospodin Vučić može to da posvedoči, ja sam u Saveznom parlamentu to nazvao državničkim činom. Ali nisam mu unapred to savjetovao da radi. Njegovo je pravo da o tome odluči. Ali ako ima u interesi šta jeste za državu važno, jer ovo se ne postavlja pitanje ko od nas želi pošto potra sarađuje, nego ko od nas realno vidi šta su posljedice nesaradnje. Mi otvoreno kažemo, posljedice te nesaradnje su jasne. Neće to biti sankcije kao ranije. I ne treba ljudi od time plašiti. Ali određen vid takozvanih blagih sankcija, zatvaranje trgovinskih olakšica, onemogućavanje dostupa do, recimo, povoljnih kredita Međunarodnog monetarnog fonda, Svetske banke, Evropske banke za obnovu i razvoj, određenih bilateralnih odnosa koje mogu države koje imaju interesa da pomognu, da će od toga odustati, a mi ne možemo ekonomski oporaviti Srbiju i razviti bez toga. Mi moramo govoriti ono što je realnost naša. Ne sa čežnjom da to pokažemo kao naš ideal. Moj ideal nije... Ali šta je realnost? Realnost je da se mora ispunjavati međunarodno preuzete obaveze i unutrašnje pravo se mora poštovati. Znači imamo dva elementa koje su se susrela u istoj činjenici, koje su obe nepovoljne kad posmatramo sa stanovišta naših unutrašnjih odnosa, ali nužne sa stanovišta naše države i njene mogućnosti da opstane i razvija se u saradnji sa drugima i u evropskim integracijama u budućnosti. I posebno želim da naglasim, Haški tribunal i uopšte taj deo je do te mere politizovan zbog pojedinaca samo. A veliki broj tih ljudi, ja ne bih mogao, kao i neke optužene, ja uopšte ne govorim o njihovoj apriornoj krivici. Ja želim da kažem da ne možemo zatvoriti oči da je bila jedna Srebrenica. Mi u Srbiji to ne smemo uraditi. Ne smemo zatvoriti oči šta se događalo u Višegradu. Ne smemo zatvoriti oči, znači da govorim pojedinačni ljudi koji su to činili, jer ja nisam istražni organ, ali govorim ono što cijela javnost zna. Ali istovremeno ne smemo zatvoriti oči pred onim što su uradili Srbima u Sarajevu, što su uradili u Tarčinu u zatvoru, što su uradili na bilo kom drugom delu u Hrvatskoj, što su uradili na Kosovu i Metohiji. Sve to zajednički jedan milje, do duše jako nepovoljan, koji je nosio ratnu katastrofu. Mi ne možemo, nama je to teško možda da kažemo, da smo ratu doživili poraz. Nismo čuli, mi kažemo, pobedili smo na Kosovu, pa to smo potpisali kapitulaciju. Tu je gospodin Šešelj bio potpredsednik vlade, nismo mi bili u vladi. Taj je potpisan Kumanovski sporazum kojim je faktički vojska sa Kosova izašla. Nije potpisom Borisa Tadića izašla vojska sa Kosova i Metohije. Nije Kumanovski sporazum potpisan u vreme naše vlasti. Ali mi to primamo kao odgovorni ljudi da je to nešto što je postojalo. I ne možemo preko toga da kažemo to ne postoji. To je nemoguće. Kao i Dejtonski sporazum ne postoji. Nažalost, šta će doći? Ovom demagogijom koju izlaže gospodin Vučić. Ovom demagogijom koju izlaže Vučić. Doćemo do toga da možda izgubimo Republiku Srpsku. I šta ćemo onda da kažemo? Opet je neko drugi kriv. Pa ćemo tražiti krivce opet među nama ovde zbog toga što ne shvatamo našu međunarodnu poziciju koja je jako loša.
Nemamo mi tako dobar kredibilitet u međunarodnoj javnosti kao država. Nažalost, nemamo. Ja bih želio da imamo bolji kredibilitet, ali nismo ga mogli stvoriti sa onim što imamo. Mi smo 2000. godine bili 158. država u svetu sa nivom nacionalnog dohotka po glavi stanovnika. A onda ti došli da nas spasete. Da, vi podržate ovako stav? Pa ovo su činjenice, ovo nema stava, ovo je činjenica. Pa možda da me podržava. Mene pita, ne vas. Pa ja kažem, ovo je činjenica, ne može reći da podržava ili ne. A vas ću da vratim i ponovno odgovoriti na pitanje na koje mi niste odgovorili. Šta da li podržavamo, što je rekao gospodin Gavrilović? Ne, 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 ovo je stav vlade Srbije. Pa ja... Ne, recimo kao opet, evo moram da se vratim. Moram da budem iskren, ne znam šta to znači do kraja, ali bolje je da nema onih crnih kesa u vreme gospodina Gavrilovića i gospodina Tadića, u vreme početka uništavanja naše vojske. Pa dobro, je li po vama ovo ispravan stav koji zadovoljava državne interese? Ja sam za jasne poruke i građanima Srbije i svima u svetu. A znamo kakve su vaše poruke. Naše poruke su jasne, dobre i precizne. Zato imamo i uživamo veliko poverenje građana Srbije. Jeste. Ali što se tiče gospodina Gavrilovića, ja sam inače njega lično unutar Demokratske stranke najviše cenio, ali me iznenadio onim što je rekao. I zaista moj stav u mnogome promenio. Naime, gospodin Gavrilović kao političar morao je da zna da je gospodin Šešelj bio jedini političar u Srbiji od lidera stranaka. Jedini političar u Srbiji koji je bio protiv potpisivanja Kumanovskog sporazuma. Jedini koji je bio protiv plana Ahtisari Černomirdin. Na zatvorenoj sednici Skupštine Srbije precizno je u 30 minuta izlaganja rekao šta će se događati sa Kosovom i Metohijom. Rekao je negde 2006. 2007. će pokušati čak da nam ga u potpunosti uzmu. Posle svega što se dogodilo. Tada je SPS u koaliciji sa SPO-om i strankama DOS-a koje su bile u Skupštini, Veselinovi i još neke druge, izglasali su taj sporazum. Dakle, mi sa tim nikakve veze nismo imali. To je notorna neistina, da ne kažem neku težu reč. Sa druge strane, ne terajte me da govorim o vašoj ulozi u vreme bombardovanja, ulozi vaše stranke, o svemu onome što ste radili. Ajmo da se ne vraćamo. Ali neću da se vraćam na to. Ajmo sad da mi vidimo. Ja želim da idem u budućnost i želim da kažem šta je ono što mi možemo da ponudimo kao rešenje. Kao i po pitanju Kosova i Metohije, gde je, zahvaljujući pritisku s polja, koji je izvršen na gospodina Tadića, dakle, 7 dana pred izbore on je bio protiv izlaska Srba na izbore. 5 dana do izbora on je tu odluku promenio. Posle toga je čak izmislio jednu nevjerovatnu stvar, kaže, Ramoš Haradinaj ne bi bio premijer da su Srbi izašli na izbore. Kakve je to veze jedno s drugim ima? To je samo on mogao da smisli i preko njegovih medija da plasira. Nikakve veze nema, niti sa većinom, niti sa bilo kakvom matematikom, ni sa bilo kakvom politikom. Čoveku je palo na pamet da tako zamagli oči javnosti. Kao i ovo, ako se budemo junačili, tako kao gospodin Vučić, ja se prvo uopšte ne junačim. Ali za razliku od nekih, drži malo do postojanja ove države, čini mi se onoliko koliko je potrebno da bude država, drži malo i do dostojanstva i ponosa ovog naroda, koji ne može da trpi da mu neko bije decu na placu Bana Jelačića, da onda tu decu uhapsi i drži ih po 15 dana u zatvoru zbog ovakve fotografije. Ako je to junačenje, i ako su to zapaljivi govori, ja sam ponosan na to i srećan sam što imam emocije. I emocije nisu te koje me rukovode u poslu kojim se bavim. Dobro, super, a gde nas vodite vaše emocije? Evo sad ću da vam kažem. Ali emocije nisu te koje me rukovode u tome. Nema tamo Srba gde su oni te emocije pokazivali. Ili nema ih, bar u onom broju u kojem su bili. Nekako vas nije stid, gospodine Gavrilović. To su činjenice, na to. Tamo je izginulo na hiljade Srba i srpskih radikala koji su branili tu zemlju za razliku od vas koji ste bili na suprotnoj strani, gospodine Gavrilović. Na tome je razlika između nas i vas. I sada vam kažem nešto, pošto pitate gde nas vodi nešto. Evo gde nas vode. 4 godine nam govore da nas vode u Evropsku uniju. Da nam Evropska komisija saopšti pre mesec dana da do 2012. neće da razmišlja o nama. 4 godine nas vode u bolji život sve više gladnih i siromašnih u Srbiji. 4 godine nam pričaju o privrednom oporavku. Samo sačekajte još malo, pa novi krediti, novi krediti. Osim što smo sve zaduženiji, osim što imamo ovakvu Eldorado privatizaciju kao ova pljačka sad
u Aranđelovcu što se odigravalo, ovo videli ste, ide jedna ponuda, pa onda kaže Danilović, evo ja ću sad da dodam još 4,5 miliona evra mimo ponude. Sve može u Srbiji. Da ide ruska kriminalna kalašnikov privatizacija. E, protiv toga su građani Srbije. Građani Srbije hoće borbu protiv korupcije, hoće promene i hoće da imaju svoju državu, a ne da imaju državu, a ne da imaju državu u kojoj će predsjednik Republike, osim hapšenja svojih sunarednika, osim time, jedino da se bavi koliko kola mu treba od 3000 kubika i koliko kola odvede 3000 kubika. U tome je razlika. I kad to budemo ispravili, kad se budemo izborili sa korupcijom, kad budemo imali jasne spoljno-političke planove i ciljeve, kada svi budemo vodili i sprovodili istu politiku prema spolja, ako tu uspemo da postignemo konsenzus, a ne da se taj konsenzus ruši na svakom koraku posle prvog telefonskog poziva, kad budemo imali jasnu strategiju obnove nacionalne ekonomije, borbe protiv korupcije i kriminala, onda Srbija može da ide napred. To su uslovi da Srbija krene napred. A ne to što vi mislite, ajde da ispunim svaki zahtev. A ne, dobro, vi ste sad uopšteno ispričali, to lepo zvuči, ali konkretno šta bi vi uradili da ste sad na vlasti i da vam, recimo... Evo, rekao sam što bi konkretno radio. Rekao bih, izvinite, imate toliko predsednika Srbije, imate toliko predsednika Republike Srpske, Republike Srpske, jeste, rekli bismo ne. I to bi bio najpametniji odgovor. Rekli bismo im, e sad smislite nešto bolje, učinite mnogo toga za Srbiju da bismo mogli da razgovaramo o svemu drugom. E tako bismo rekli, to bi bilo jedino rešenje. Jer rešenje, da, evo vam jedan, onda će da dođe, e daj mi sad drugog. Evo vam i drugi, e onda će da bude, daj mi trećeg. Evo vam treći, e bit će, daj nam i petog, i šestog, i desetog, i dvadesetog. I tome kraja nema. Sami ste rekli ovi da postoje mogućnost da se uvedu sankcije. A zar ne mislite da bi to vaše jedno ne, bilo bi to... Bilo bi sankcija, pa drugo ne do drugih, pa tako redu. A ne, ovako će da budu sankcije i sa tim što će da se isporuči jedan i drugi i peti i deveti, a problem im je u tome što desetog ne mogu da naću. Ali sa neće da... To je mi jedina moja. Oni imaju problem dok god ne bi mogli da pronađu nekog ko će da se saglasi sa njima. Nikakvih sankcija ne bi ni bilo. Niko o sankcijama ne bi razmišljao. Nego dok imaju ovakve, koji će da na svaki njihov mi kažu, jeste, to je realnost, ako je to realnost, što imamo izbore, što imamo političke stranke, što nemamo ovde jednu upravu koja će da sluša sve što neko kaže, Milina jedna, to je realnost. A dobro, ali složiti se, Boris Tadić ne odlučuje ako kaže što ovako je, tako? Je li to čovjek koji je u kampanji rekao da će da donese nova radna mesta? Pa ne, ne odlučuje o ovom pitanju, pričamo o izručenju. Pa što se onda meša što kaže da će da hapsi? Jel večeras to rekao? A to sam htjela da pitam, evo samo da mi odgovorite, pa idemo na reklame. Nema pametnija posla, nema pametnija posla, narod dobro živi, pa će onda hapsi, jel da? Pa ne znam ja da će da hapsi. Pa tako on kaže, hvali se čovjek. Ako je svojevremeno, znači pre nekoliko dana rekao gospodin Tadić da čeka stav Koštunice o saradnji sa Hagom, ovako, a danas na sastanku sa gospodinom Čavićem, predsjednikom Republike Srpske, gde je takođe učestvovao Koštunica, Tadić da izjavu da će biti, jel, ako nema predaje, slede hapšenja, jel to znači da je Koštunica promenio neku odluku? Šta to zapravo znači? Pa to pitajte gospodina Tadića. Ja zaista ne mogu, pa ne... Zato što me zanima da ste promenili stav, ako ili ćete da demantujete izjavu gospodina Tadića. Prvo, ne znam šta je tu nejasno. Ako mi kažemo saradnja sa Hagom da, izručenja da li dobrovoljnom predaju. Znači, šta je tu nejasno? Dobrovoljna predaja, insistiramo dobrovoljna predaja. Nećemo hapsiti. Ne, meni je to jasno, nego je i gospodin Koštunica učestvovao na tom sastanku, pa kad se izađe s ovakvim saopštenjem, onda se stiče utisak da su bili složni. Pazite, dosta ovde pričamo o tome šta je naš nacionalni interes, kako štitimo nacionalne interese, gde će biti Kosovo i Metohija i tako dalje. Ja bih zapitao, da li je neko u zadnjih 6 meseci podigao jednu kuću za Srbe povratnike na Kosovo i Metohiji? Da li im je zasadio jednu ručku? Pa ja sam to uradio, ja sam to uradio, gospođo Vidović, kao opozicija. Znate, pre mesec dana sam bio u Gračanici i bio na otvaranju dve kuće. Pravili smo humanitarni koncert dve opštine, Beogradske, Novi Beograd i Zemun. To je malo, ali pokušaj, eto. Radimo na tome da se dve porodice vrate. To je nacionalni interes Srbije.
da vraćamo Srbe na Kosovo. A da li je nacionalni interes? Ovo je nacionalni interes. Da Srbija prođe bez sankcija. Gospođe, da li je nacionalni interes da se dođe u emisiju da se tome priča? Dajte da pomognemo. Kako će da prezime oni Srbi tamo koji su pre godinu dana proterani? Dajte da radimo na tome. Pa pomoći će vlada. Pa pomaže vlada, gospodine Vučiću, pomaže. Pomaže. Radimo na tome. Ajde, dobra, da li je nacionalni interes... Da pravimo kuće za Srbe da se vrate tamo. A da li je nacionalni... mi teritoriju malo. Ne Šiptari stano da zauzimaju teritoriju. Kako mislite da zauzimamo teritoriju? Pa da zauzimamo, to je srpska teritorija, a srpska vlastišta. Nije to baš strašno, najstrašnije je bilo u svemu što je rekao. Ništa to nije strašno, to je naša teritorija, Srbi vlasnici, vlasnici zemlje. Samo treba da naprave kuću i da tamo žive. U tom smislu. Tako se zauzimamo. A dobra, da li je nacionalni interes... Već sam mislio da će u Hag da vas otere izbog... A da li je nacionalni interes da ovaj Srbija, protiv Srbije ne budu uvedene sankcije? Jeste, to je nacionalni interes. I upravo je naš stav dobrovoljne predaje upravo štiti nacionalni interes. Tako što nećemo dobiti sankcije, a opet nećemo ni hapsiti te ljude koji su optuženi. I sad neću da ulazim u priču Haškog tribunala da dve godine nema pokrenuti postupaka, da ljudi sede tamo u strašnim uslovima i tako dalje, da vlada da garancije. To je gospodin Gavrilović pričao. Tu se svi slažemo. Vlada da garancije, oni obećaju, pustit ćemo da se brane sa slobode, ljudi se ne puste da se brane sa slobode. Sve to utiče da naši, uslovno, ljudi koji su naši građani, koji su optuženi od strane Haškog tribunala, ne mogu da pređu taj neki Rubikon za njih i da se predaju. Mi smo doneli dva zakona, znači zakon o saradnji sa Haškim tribunalom na saveznom nivou. Doneli smo i ovaj zakon u martu, aprilu, koji je toliko napadan, gde se na neki način štite porodice i sami Haški optuženici, ljudi su tamo, porodice ovde. Pokušavamo da rešimo to, zaista. Trudimo se. Trudimo se. Možda to nije dovoljno za sve u Srbiji. Ali oni koji misle da mogu... Gospodin Gavrilović kaže da to nije dovoljno. Ko misli da može bolje? Tu su izbori, bit će izbora za jednu godinu, dve. Pa onda neka daju svoj plan kako će to da izgleda. Možda će građani glasiti za njih. Mi smo s ovim planom izašli i ja mislim da sankcija neće biti i da će rezultat vlade biti krajnje pozitivan što se tiče saradnje sa Haškim tribunalom i taj pritisak će se sigurno nastaviti. Nemojte da mislite da neće. Znači, gospodin Vučić je u pravu, nisam ja siguran da oni neće zatvoriti optužnice i da neće opet sa nekim da izađu. Znači, to ne možemo da budemo sigurni, nema te garancije. Ali postoji taj neki rok do 2007. godine, vidjet ćemo sa jednom racionalnom politikom i sa politikom koja štiti državne interese. Da, isto tako gospodin Vučić, koliko sam ja shvatala, smatra da neke sankcije i mogu da dođu u obzir. Ne, ja sam rekao da mislim da će ona da preti sankcijama, ali onakve sankcije... Pa ko uvodi sankcije? Sankcije uvodi savjet bezbednosti. Dobro, ona savjet će savjetu bezbednosti. Pa dobro, ali mislim da ipak je to mnogo važna odluka i odluka koja će udaljiti ne samo Srbiju i Crnu Goru, već ceo region. I da se ne uvedu sankcije, mislite da će sutrašnji izveštaj biti pozitivan? Pa ne, pazite, već i gospodin Ljajić je već najavio da taj izveštaj, on je, mislim, imao prilike da vidi, on je, mislim, da je imao, on je imao prilike da vidi neki preliminarni izveštaj i on je već danas izjavio da taj izveštaj neće biti pozitivan i da će imati tu jednu crtu optužbe da Srbija ne sarađuje dovoljno sa Haškim tribunalom. Mislim, nećemo tu skrivati, pa čućemo sutra, mislim, nije sada to da moramo da predviđamo šta će sutra ona reći. Ne bi trebalo da budu nikakve posljedice po Srbiju. Pa, pazite, posljedice će biti, ali ne u toj meri da ćemo imati sankcije kao što smo ih imali... A to su posljedice ili nisu? Dobro, imate razne vrste posljedice, intenzitet tih nekih mera koje mogu da uslede, znate. Ja ne očekujem da će te posljedice biti takve da ćemo se vratiti unazad. Dobro, gospodine Gavrilović. To je ključ. Pa suština je što mnogi žele da beže od odgovornosti. Najlakše je reći kada dođe do moje vlade, ja ću da se ponašam tako da budem popularan u Srbiji i da mi raste rejting, o tome se danas više vodi računa kad priča o Hagu, nego o tome što je zaista interesnih građana koje se navodno pozivaju mnogi kad govore o njima. Jer interes građana mislim da jeste da državi se vrati samopouzdanje, da joj se vrati vera u sebe, ali da se vrati međunarodni kredibilitet, da ona ima onu snagu koja bi trebala da ima u saveznicima koje su moćne države, da mogu da štite njene interese. Jer kad sutra nemamo sankcije formalne prirode, onda će nam pojedinačne zemlje koje su moćne
u tim važnim finansijskim organizacijama, pre svega mislim na Svjetsku banku, na Evropsku banku, obnovu i razvoj, pa i druge važne institucije, uskratiti pomoć. Bez njihove pomoći mi tu ne možemo da prođemo. Bez takve pomoći mi ne možemo da oporavimo našu prirodu, bilo ko da bude na vlasti. Znači, to će vidjeti i ova vlada, to smo vidjeli svoje vreme, vidjet ćemo sutra također. Zbog toga je veoma značajno da ovo pitanje ne bude politizovano i na njemu se ne mogu dobijati tek tako glasovi. Građani veoma dobro razmišljaju posljednjih 7-8 godina, racionalna crta kod izbora je sve više izražena, a sve manje emocionalna. Težnja da pokažemo da je on tražio odgovor gdje će najviše i imati interesa kao pojedinac. On, njegovo dete sutra sa poslom, njegov standard i slično. I na kraju samo da kažem povodom ovoga, mi smo u junu mjesecu počeli razgovore da li ćemo ići na izbore u Kosovu ili ne. I krajnje nekorektno da ovdje ja slušam nešto kada smo mi to činili. Znači, unutar stranke smo vodili razgovore sa svojim poslanicima iz Skupštine Kosova. Ja sam u avgustu gospodinu Tadiću savjetovao kao saradnik, da tada kažemo kakva je naša odluka. On je čekao odluku i dogovor sa Koštunicom. Zbog toga smo kasnili sa tim. A ne zbog međunarodnih pritisaka. To je bio zaista naš autentičan stav. Nemao nikakve veze. On se možda poklopio sa nekim susretima koji se inače stalno odvijaju u našoj državi. Gotovo da nema... Naravno, Miloviću, stav Koštunice je bio stav vlade, stav skupštine. Znači, tu se ništa nije menio. Vlade, nemojte skupštine. Nema u papiru koji je skupštine usvojio, nema u izborima ništa. Tu budemo pošteni. Pazite, plan vlade jasno govori o tome, ali ajte sad da sve jednu stvar pitam. Taj je plan usvojila skupština i to je sad skupštinski plan, a nije vladin. Vratit ćemo se, ja sam zapamtio, vratit ćemo se. Je to skupštinski plan ili vladin? To je plan koji je predložila vlada, skupština ga jednoglasno usvojila, a vi ste glasali za to. Da, onda je skupštinski plan, ne vladin. To je šire od vlade, jer skupština učinja i poslanici opozicije. Naravno, dobro je što prihvatate da je skupština važnija od vlade. Najzad ste prihvatili da je zakonodavna vlast važnija od izvršne, ja se slažem. Pitanje. Moramo na reklame, pa postavite pitanje gospodinu Veroviću. Čekajte, ja ne dobih reč u ovom krugu. Evo, pa malo. Moje večeras imamo i goste Zamke, ali evo, kao što sam obećala, pitanje gospodine Gaviloviću. Kratko pitanje. Koja je to pomoć? Koji je odnos sa bilo kojom međunarodnom institucijom ova vlada nije imala zbog svog odnosa ili sa Hagom ili zbog bilo kog neispunjavanja neke međunarodne obaveze? Pošto mislim da iz vaše govora izlazi da ova vlada nije imala tu saradnju. Samo vas pitam da kažete, evo, u kom trenutku to ova vlada nije imala tu saradnju sa međunarodnim institucijama? Pa ja bih rekao da do sadašnji pojedine vlade u saradnji sa međunarodnim institucijama se zasnivaju na dosadašnjim kredibilitetima koje su sticane od 2000. godine. Ovaj izveštaj sutra koji će biti u Savetu bezbednosti će stvari da preokrene. Ja ne želim da to bude nepovoljno po državu, ali svi su izgledali da će taj izveštaj otvoriti jednu novu stranicu. I onda možemo da razgovaramo o toj saradnji. Vi to znate, gospodine Gavrilović. Pa nažalost i vi znate, rekli ste da će taj izveštaj biti u osnovi nepovoljan. Pa da, ali ja ne znam da li će biti posledica. Vi kažete da znate, vi očigledno imate više informacija, znate da će već biti neki... Pa te se posledice najavljuju u svim razgovorima koje ste vodili, ja se nadam da vodite takve razgovore kao što kažete da ih vodite, da se najavljuju takve stvari i za mene to nije dobra stvar. Evropa i velike sile uvek imaju i šargarepu i prut. Ja bih želeo da jednom Srbija ne bude više vođena kao malo dete sa šargarepom ili prutem, već da sami dođemo do onoga što jeste za nas najbolje rešenje. Pitanje je bilo jasno, znači da li ovi 7 mjeseci na bilo koji način ova vlada sa bilo kojom međunarodnom institucijom nije imala... Na kredibilitetu prethodne vlasti, pre svega. Ja vas pitam da li je bilo ili nije. Kažete na kredibilitetu. Tako je. Mnogo je kratak period, gospodine. Da, da, pa... Evo da dam gospodinu Vučić reći. Za taj period nas svi optužuju, ali dobro. S pravom, ja mislim. Ne znam. Ja samo hoću da kažem da za funkcionisanje države i za ekonomsku situaciju u zemlji nije najvažnije pitanje Haškog tribunala. Ljudi interesuje kako mogu da dobiju posao. Zašto nema javnih investicionih radova? Smanjili smo i procenata koje verovati vladi. Pokrivanje budžetskog deficita kreditima iz inostranstva. Zaduživanjem kod domaćih poslovnih banaka. Trebalo bi da ga bude još manje. O, zato imamo sad novi budžet koji je super. Pa ja to ne bih rekao zato što smo... Ne, ne, zna vaše izjave, šalim se. Jedina politička stranka koja je bila protiv budžeta u Skupštini Srbije. Znam. Ali... Da, Demokratska stranka nije bila protiv budžeta.
Ne, Demokratska stranka je davala izjave pohvalne u budžetu, gospodin Vlahović je javno izricao pohvale budžeta u Skupštini, niste bili zbog ove priče oko otimačine poslaničkih mandata. Ali, da kažem samo nekoliko rečenica. Dakle, ovde je suštinska stvar da mi građanima Srbije jasno predočimo kakve su posledice u svakom slučaju. Šta je to što imamo u jednoj ruci, šta je to što imamo u drugoj ruci. I da ljudi mogu da izaberu. U jednoj ruci bit će verbalne pretnje, neće biti ozbiljnih, bit će takozvane, verovatno, neka vrsta pokušaja pretnje takozvanim mekim sankcijama, a u drugu ruku, ako sve krenete da ispunjavate, imat ćete medijske pohvale, istovremena poniženja i građana, ali i sa njihove strane, od strane od stranih država, jer ćete jasno pokazivati da niste država, već banana republika, ali će se te pretnje takozvanim mekim sankcijama i dalje nastaviti. Da, ali mnogo analitičari tvrde da je to urađeno na vreme, ne bi baš bio takav odnos snaga. Pa ja, šta bi bilo... Nego se dosta kasnilo... Gospođo Vidović, ja govorim u ovom trenutku kako stvari stoje. Ja nisam neko ko će da govori šta bi bilo kad bi bilo. Jer tek za 10 ili 20 godina neko će da ocenjuje radost Nemanje Kolesara koji je saopštio da je Milošević ustavljen džak na glavu. I kako su se neki još radovali na takvu vest. Čak i da im je bilo drago zbog sankcija. Ne, njima je bilo drago zbog ličnosti. I ja hoću da vam kažem da sasvim racionalno moramo da gledamo šta nam je budućnost, da podižemo ekonomiju, da se borimo protiv korupcije, da na spoljnem planu naše DKP, naše diplomatsko-konzularna predstavništva obučimo i nateramo da se bave samo pitanjem Kosova i Metohije i Haškog tribunala. Smanjenjem uticaja Haškog tribunala, već se to postiže u svetu. Jeffrey Kunar što je uradio, on je bezmalo ikona u Senatu američkom i takav proces će se nastaviti. Samo je potrebno da mi to pomognemo, a ne da pomažemo onima koji žele da urušavaju Srbiju. Nažalost, mnogo je onih u Srbiji koji više vole da rade protiv svoje zemlje, jer se tako mnogo lepo osjećaju. To je mnogo bolje nego da neki rade za svoju zemlju, nažalost. Bilo bi super da nađemo negde pare pa da možemo pokrenemo privredu i tako dalje, ali pošto zavisimo ipak od... Mi imamo mnogo rezervi, a kredite možete da nađete na finansijskom tržištu u svakom trenutku. I mi nismo zatvorena zemlja. To svi pričaju, ako kod dođe na vlast, ovaj Srbija baš ne cvete. Pet godina smo vladali za Miloševićem i dobili smo rezultat. Mi smo vladali dve godine, vi ste vladali pet godina, a kako ste vladali, Srbija je cvetala, postala Kolumbija što se kriminala tiče. Da se ne vraćamo opet, prošlosti i... I nekoliko njih postali vladari Srbijom. Dve godine, gospodine Gavrilović. Sa podrškom manjinskoj vladi i sa većinskom vladom. Podrška manjinskoj vladi je bila 6 meseci, gospodine Gavrilović. Ni to ne znate. Neka se pitanje. Ili ne želite da znate. Dobro zamke je predsjednik omladine Građanskog savjeza Srbije. Rastko Petaković, evo, vidimo, zdravo. Rastko, evo, izvoli, si slušao razgovor do sada? Pa, trudio sam se da slušam, bio mi jako interesantan. Ja se zovem Rastko Petaković i predsednik sam Omladine Građanskog saveza Srbije. Dakle, prvo pitanje imam za vas, gospodine Vučiću. Kada se predsednik vaše stranke, dr. Vojislav Šešelj, dobrovoljno predao Haškom tribunalu, negde između neuspelog i uspelog atentata na premijera Srbije Zorana Đinđića, čelnice vaše stranke nazvali su to herojskim junačkim činom, koji bi trebalo nakon toga da dokaže njegovu nevinost i da opravda to što je on činio tokom poslednjih 10 godina. Mene zanima, da li smatrate vi, s obzirom na taj čin i s obzirom na ocenu tog čina kao herojskog, da su, na primjer, gospodin general Mladić ili, na primjer, general Lazarević kukavice s obzirom da se još uvek nisu dobrovoljno predali Haškom tribunalu? Ne, ne smatram. Mislim da su oni vojnici i oficiri. Postoji ključna razlika. Gospodin Šešelj je uradio ono što jeste herojski čin i ne odgovara on za tamo nekih 10 godina što je radio, kako vi to kažete, već odgovara za verbalni delikt. Odgovara za ono što je izgovarao. I gospodin Šešelj je političar i on je održao svoje obećanje. On je još 95. kada je formiran Haški tribunal, rekao onog trenutka kada ga pozovu spakovaće kofer i otići u Hag. Nije kofer ni pakova otišao u Hag. Budu spiti samo nešto. Samo da završim. U redu. Sa druge strane, gospodin Lazarević, recimo, je bio čovek koji je dobio nalog od ove zemlje, od najvišeg rukovodstva ove zemlje, da brani državu, da brani narod, da brani teritoriju. To je njegova vojnička
zakletva, to je njegova ustavna obaveza. I on je to činio časno i odgovorno. A ja sad vas da pitam, da se on preda, a ko će sutra da ide u vojsku? Sutra, za 50 godina, da brani zemlju, da brani teritoriju, da ispunjava ustavnu obavezu, kad će svako da mu kaže, e, izvini, ne interesuje me to, ne interesuje me ova zemlja, ne interesuje me ova država, jer vi one koji brane ove zemlju prosleđujete u Hag. E, u tome je razlika. To su profesionalni vojnici koji su ispunjavali naloge države. Kad bi se oni tako ponašali, onda bi bilo jasno da države nema. I drugo, oni imaju primjer Vojislava Šešelja. Vojislav Šešelj nije išao da dokaže nevinost, jer ono s probandi terete ukazivanja na tužilaštvu, ne na njemu. On je tamo otišao da se brani, ili očekivao da će moći da se brani odmah, a ne dve godine da postupka nema. I to im je primjer kako se odnosi Haški tribunal. I ja bih samo kod vas koji u svakom trenutku razmišljate da je nešto drugo važnije od države, da počnete da razmišljate i o državi, da država nije igračka. Jednom kad nestane, jednom kad se uruši, a urušava se na sve moguće načine posljednjih nedelja i mjeseci, ubrzano, zastrašujući ubrzano, plašim se da ćemo teško moći ikada da je povratimo. Imam još jedno pitanje za vas. Da li je istina da vi koristite dokumente, odnosno dosije tajnih službi u obraćanju na konferencijama za novinari i da li se zbog toga upravo vaša stranka protivi donošenju zakona o otvaranju dosijeja, a svi znamo, čak i gledalci u studiju, da se Građanski savez Srbije potpuno zalaže za otvaranje tih dosijeja? Pa zanimljivo mi je, nemam ja... Govorimo o slučaju Laufer, znate, verovatno o čemu. Nemam ja nadimak Sokrat, nego Goran Svilanović u državnoj bezbednosti. Nikad ja nisam bio... Nikada ja nisam upoznao, pravo da vam kažem, nikoga ko bi mi se predstavio kao neko ko radi za DB. Nikad nikog u životu nisam video. I ja sam spreman da radite s tim šta god hoćete, kako god hoćete. Nikad nikog u životu nisam video. Možda sam ga video, ali da ne znam da radi za DB. Dušan Bogdanović je 10, to je centrala Građanskog saveza Srbije. Molim vas da donesete te dokumente kako bismo ih i mi mogli... Toliko vas je malo da mi je teško i tu adresu da znam. A dobro, molim vas. Ali sada kažem nešto drugo. Poštovanim da odgovorim na pitanje. Jade, jade. Nije, jako vam hvala na odgovor. Ja poštujem mlado gospodine i samo ću da mu odgovorim. Naime, ja sam, da se ne naljutite, ja sam dobio dokumente od gospodina Šešelja koje se tiču jednog lažnog svedoka i još jednog nekadašnjeg lažnog svedoka. I oni su naravno mislili da to sad ima ne znam kakva veze sa službama raznim i tako dalje. Ne. To ima veze sa tim da neki koji su profesionalni tužioci i profesionalni tužioci protiv Srba i profesionalni branitelji Haškog tribunala i svih političkih protivnika, gospodina Šešelja ili recimo gospodina Miloševića i nekih drugih, ne mogu na takav način da se prema njima odnose. To je bio smisao iznošenja tih akata i to sam dobio lično od gospodina Šešelja poštom, tako da poštom ili je neko doneo, sad ne mogu da vam kažem tačno, sasvim je sve jedno. U svakom slučaju dokumenta su istinita i u njima nema ništa strašno, osim kako i na koji način je to funkcionisalo, kako i na koji način se stvaraju lažni svedoci, kako i na koji način sve to funkcioniše protiv interesa našeg naroda. U radu, i ja se kao i vi nadam da će ti svi dosije izaći na videlo, pa ćemo moći da otkrijemo da li je to zaista tako. Slažem se i ko je Sokrat i ko je Seljanka i ko je Platon i za sve njih. Sljedeće pitanje, odnosno krug pitanja za gospodina Gavrilovića. Dobroveče. Dobroveče. Pošto sam ja ubeđeni liberal bez namere da budem maliciozan, želim da se pitam, da li je istina da ste učestvovali u obračunu u komunističkoj partiji 72. godine protiv tadašnjih komunističkih liberala, kako su bili nazvani, gospođe Latin Ceperović i Marka Nikezovića? Nikezovića, izvinjam. Ja sam u to vreme imao 21. godinu. A pridežam se sa stolicom. 21. godinu i mogu vam reći da naćete u politici jednu noticu iz 70. godine da sam isključen iz te partije kao neprijatelj radničke klase i Saveza komunista Jugoslavije i zbog suprotstavljanja novom kursu. A vi znate šta je bio novi kurs. Ovo za radničku klasu bilo pravo. Slažem se. Novi kurs je bio... Ja sam mlad čovjek, razumijem. 74. godina, to je ja, ako se dobro sećam, juli mjesec, imat ćete tu informaciju vrlo dobro, a tada je politika bila i novina gdje su se saopštavali oni koji više ne mogu da budu u organima samouprave, u raznim drugim organima i tako dalje. Nadam se da je to sasvim dovoljno. Gospodine Gavrilović, to vas čega pita, nemojte da se... Bez obzira.
U to vreme sam bio član saveta Filozofskog fakulteta. Ja sam se jedini usprotivio iz takozvane šire društvene zajednice da osam profesora budu odstranjeni sa fakulteta. Glasao sam za njihovu pravu na naučnu savest, na slobodu mišljenja i opredeljenja i zbog toga sam također imao ozbiljne konsekvence jer sam u osnovi i tada bio liberal kao i danas. Da, ja sam se pripremio za ovu emisiju pa sam to saznao. Dobro, sada ozbiljno pitanje u skladu sa temom. Zanima me, pošto mi nije jasno, zaista sam pokušao da se informišem o stavu Demokratske stranke prema Haškom tribunalu. Čuo sam vas u emisiji i drago mi je bilo što sam čuo takve vaše stave, međutim nije mi bilo drago što nisam bio ovde da vam postavim pitanje ranije. U svakom slučaju, da li se Demokratska stranka, vi ćete mi odgovoriti, zalaže za saradnju s Haškim tribunalom zato što je to naša međunarodna obaveza, zato što nam prete sankcijama, zato što nam prete uskraćivanjem kredita i financijske pomoći, ili se zalažete kao i Građanski savez Srbije za saradnju s Haškim tribunalom zato što je potrebno da žrtve dožive kompenzaciju prvo, a zatim i da se kolektivna odgovornost Srba u međunarodnoj zajednici individualizuje i kako bismo jednom za svakda skinuli tu ljagu sa srpskog naroda i prave krivce pokazali. Dakle, koji je vaš motiv, pošto je vaš predsjednik vaše stranke psiholog, da me zanimljamo što je motiv? Bez demagogije. Da, da, nema ili ili. Ja sam ovde i govorio o toj katarzi kao veoma važnom činu koji treba da obezbedi da unutar srpskog naroda mi imamo jasnu predstavu o tome za ono što jesu činili predstavnici naših građana, koji jesu predstavnici Srba. I da je to važan element za ono što treba doživi žrtva ili njen potomak, bilo krvni ili duhovni. Da se pitam, da ne postoji Haški tribunal, da li bi se Demokratska stranka založila za osnivanje? Pa ne bi, ali bi smo nastojali da to suđenja budu u ovoj zemlji. Bez sumnje. Mislim da nas to diskvalifikuje kod međunarodne javnosti veoma mnogo, što za ovih 15 godina, ili recimo ajde za 10 godina, ajde smanjimo još za 8, nismo učinili ozbiljne pokušaje, osim dva, da pokažemo da smo spremni da takvim slučajima koji su bili bez sumnje prisutni, sudimo i u našem pravosuđu. Zbog čega ste onda u posljednjih nekoliko meseci, odnosno vaši čelnici, vaše stranke, kao i vaša stranka, zagovarala politiku kohabitacije sa strankom koja je sasvim otvoreno protiv saradnje s Haškim tribunalom bez obzira... Kohabitacija nije ideal. To je stanje koje proizilazi iz izbora. Znači, kada imate dve važne institucije u državi, i to rekao bih vladu, a ne predsjednika vlade, jer reči o kohabitaciji sa organom koji je vlada, a ne predsjednik samo, i predsjednika države, ili neku drugu ustanovu, recimo, onda je to kohabitacija. Znači, to je jedno stanje. Ono nije, ono može biti nekad nekome ideal. Nama nije ideal, nadam se da nijednoj stranici nije to ideal, jer između kohabitacije postoje razne drugi modaliteti, to je recimo koalicija, kada bi bili zajedno sa tom strankom i drugim strankom zajedno. Međutim, samo da vam kažem, ja sam za gospodina Boris Tadića glasao dva puta. Stabilnost države. Nadam se da će se suprotstaviti Vojislavu Koštunici povodom toga. Međutim, hvala vam na odgovoru. Ja mislim da ipak ovo korak napred što smo čuli danas u emisiji, zaista vam se najdublje zahvaljujem. Gospodine Mladenoviću, izvolite. Ja sam inače gledao Utisak nedelje i... Sledeći put za nas da gledam. Nema reklamiranja drugih televizijskih stanica. Izvinjavam se. U svakom slučaju, u jednoj emisiji gospodin Vladeta Janković, inače, ja bih rekao, predstavnik jedne liberalnije opcije u Demokratskoj stranci Srbije, rekao je da Haški tribunal vodi politiku dvostrukih standarda. Sad, bez namere da ja umanjim, da ja kao politički patuljak umanjim jednu takvu političku veličinu u Srbiji, ipak me zanima po čemu se u tom slučaju razlikuje politika Demokratske stranke Srbije i sadašnje vlade Srbije od Miloševićeve politike koja isto to zagovarala jako puno godina. Šta je zagovarala Miloševićeva politika? Govorila je da je Haški tribunal, jeli, organizacija sa dvostrukim aršinima ili ti standardima. Pa pazite, ako zaista sad krenem sa činjenicama kako su ti standardi dvostruki Haškog tribunala, vi ćete reći da smo mi u stvari isti kao Milošević i njegov režim i tako dalje. Znači, to je pitanje na taj način formulisano. Samo da završim. Znači, dvostruki standardi Haškog tribunala postoje. U redu. I to je to. To je bilo moje pitanje. Znači, ništa nije sporno, tako mislimo i ostajemo pri tome. Sljedeće pitanje, rekli ste... Malo. Pardon, izvinjujem se. Ako bih
mogao da nastavim. Vi ste imali celu emisiju. Od vas će biti političar. Malo pre ste pogrešili. Dobro. Samo polako, sad imam gospodina Mladenović. Možda ću se vratiti na vas. U svakom slučaju, rekli ste da je politika vlade Srbije i politika demokratske stranke, politika zapravo... Srbije. Molim? Srbije. Politika demokratske stranke Srbije. Zapravo politika u kojoj demokratska stranka Srbije i vlada Srbije čekaju predaju optuženika. Za sve vreme dok postoji zakon o saradnji sa Haškim tribunalom. Sad me zanima zašto vi, na primer, u skladu sa tim stavom ne čekate, na primjer, da se predaju pljačkaši banaka, pljačkaši drugi ili ubice u Srbiji? Zašto njima ne čekate predaju, nego idete, jeli, sa policijom i hapsite ih? Pa ako vi možete da izjednačite ove koji su optuženi pred Haškim tribunalom sa ovim koji ste pomenuli, vi ih izjednačite. Mi ne možemo na taj način da izjednačimo. Mislimo da što se tiče tih oba koje su međunarodna karaktera, mora se imati odgovornost prema državi i državnim interesima. I na ovaj način štitimo te državne interese. To vama naravno nije jasno. I ja ne pokušam zaista da se to ubedim. Vi kao mlad čovek, blizu smo generacijski, mislim da ćete shvatiti jednog dana da je ovo izuzetno bilo važno za državu Srbiju i za vas koji ćete, nadam se, živeti u ovoj državi dalje. Ali imam jedno drugo pitanje za vas. Rekli ste, pošto sam imao priliku da slušam emisiju, rekli ste da se gospodin Beara dobrovoljno predao. Jeste. Sad, ta predaja, koliko je meni poznato, odigrana je uz podršku specijalnih snaga Republike Srbije i tako što su, jeli, gospodinu zakucali na vrati i on je izašao i dobrovoljno se predao. Sad ste vi bili prisutni. Izvinite, ja nemam problema sa takvim dobrovoljnim predajama, međutim, zanima me zašto ne nastavite sa tom politikom. Dakle, specijalci, kuc-kuc na vrata i izvolite predajte. Da li ste vi bili prisutni kad se gospodin Beara predao? Ne, ja se izvinjam. Niste bili prisutni. Povlačimo. Pa dobro. Imam samo još jedno pitanje za vas. Gospodin Beara je rekao da se dobrovoljno predao, ja mu verujem. Poslednje pitanje za vas. Nije potpuno vezano za pitanje Haškog tribunala, ali... I gospodin Olemek. Ali posredno jeste. Nije kod nas, on se predao... Ali posredno jeste. Predao se da ga ovi ne ubiju. Da, za zašto se... Dakle, razumem poziciju Srpske radikalne stranke, ali mi nije jasno odakle vama pravo, s obzirom da ste pozvali Srbe na bojkot izbora na Kosovu, odakle vama danas moralno pravo da komentarišete ko će biti budući premijer Kosova? Zašto da ne komentarišem? Pa zato što ste propustili priliku da Srbi imaju 30 poslanika na Kosovu i da odlučuju o tom. Samo trenutno. Pogrešno ste razumeli naš stav povodom izlaska Srba na Kosovu i Metohiji. Naš stav je bio da nema uslova da Srbi izađu. Znači, nijednom prilikom niko od nas nije rekao bojkotujte izbore. Druga stvar, uvek ćemo komentarisati ako međunarodna zajednica, odnosno UNMIK na Kosovu i Metohiji ima dvostruke aršine. Ako dozvoljava da se potencijalni... Zašto vi ne pričate o tome? Zašto su samo optuženi generali vama glavna tema? Zašto nisu čelnici, odnosno vođe OVK, glavna tema ovde? Zašto Nataša Kandić vama, Biserko, ne znam, nije ovim organizacijom? Zašto to nije tema? Zato što za razliku od vas, gospodine, nemamo politiku da pohapsimo Haške optuženike, a vi, gospodine, imate... Pokušajte malo o tome da pričate. I to je važna tema. Znate, nemojte samo pričati o tome šta su Srbi uradili. Urađeno je nešto i Srbim ovo. Znate, morate o tome da pričate. Pričamo i o tome. Pa ne pričate dovoljno. Nikad vas nisam čuo. Ne pričate dovoljno, znate. Imam ja jedno pitanje. Slažem se samo s jednim pitanjem na koje gospodin Mladenović nije odgovorio, a to je što ne hapse ove što pljačkaju. I banke i sve drugo. Ali imam za vas jedno pitanje. Kad kažete o moralnom pravu, ja sam siguran da ćete postati političar, ozbiljno se pripremate, ozbiljan ste mlad čovek i uveren sam da ćete biti ozbiljni u poslu kojim se bavite. Ja se ne smijem, ja to vrlo ozbiljno govorim, a mislim da to umem da procenim. I nemojte da ne poštujete i da pocenjujete političkog protivnika, mako da je u pitanju. Imam jedno pitanje za vas. Kad kažete gospodinu Mladenoviću, odakle mu moralno pravo da govori o Kosovu i Metohiji? Oni imaju 10% glasova na Kosovu i Metohiji. Mi imamo 70% glasova. A vi nemate ni 10 glasova. Slažem se. Slažem se. Pa kako ga onda pitate za Kosovo i Metohiju i za Srbe na Kosovo i Metohiji kad za vas tamo niko živ neće da glasa? Filozofsko. Jedino u Prištini, možda neko u centru Prištine da glasa. Filozofsko pitanje. Jeste. E, dobro, onda dobro. Imate pravo da pitate to. Sledeći put na Filozofskom fakultetu da se nađemo pa da razgovaramo o Kantu, Hegelu, Spinozi. Nije pravo. To bi bilo... Nije pravo. Slažem se. A ne o politici. Jer
To je ono što se postavlja pitanje kao morale. Zato smo se mi čudili gospodinu Tadiću, jer on nije hteo da čuje šta misle oni koji dobijaju apsolutnu većinu na svim izborima na Kosovu i Metohiji, već je sam donosio odluku. Sveli smo se na Kosovu i Metohiju, a nije ta priča bila uvek da pobeđuju srpski radikali, pa stalno kad od nas izgube, onda oni opet pobeđuju, pa nađu to mesto, pa svuda. A nešto tražite podršku od gospodina Mladenovića, ako svaki put za drugi krug, jel da? U svakom slučaju, pazite, drugi krug izbora nije tražen podršku samo od nas. Kako se zove sa drugi krug, zaboravite da ste tražili podršku. Smatraju da imaju tu podršku, neko podrže. Kao što mi mi to rekli za ostale koje smo podržali ovim izborima. Ja nemam ništa protiv činjenice. Ja samo u prvi krug lokalnih izbora je pokazao snagu radikalne stranke i demokratske stranke. Gospodine Radonoviću. To niste još uvek shvatili kao jedno naučenje koje je važno za političara. Znači, da kada ide se procjena jedne emisije ovako i pogrešne, vi ste tvrdili da će taj odnos biti 3:1 u jednoj emisiji gdje smo ja i vi bili zajedno. Odnos je negdje otprilike 1:2 u odnosu prema 1, ali za nas ovog slučaja. Nije tačno. Tako je. Pa nije tačno. I onda treba li se sad reći, gospodine Gavrilović, ja sam ili demokratski stranci, da se izvinite zbog svoje loše procjene. Ja verujem da vi u izbore unosite svoje emocije, zbog toga i govorite uvek samo vaše želje, a ne ono što i možete realno ostvariti. Izgubili ste 2 puta izbore kada ste sa mnom bili u emisijama i tvrdili o pobedama. Kao i sada o Haškom tribunalu. Vi govorite o Haškom tribunalu samo zbog glasača. Vi ste govorite zbog države. Nemojte, gospodine Gavriloviću, zato vi govorite zbog države. Da. Tako ste govorili sa drugom Titom o državi. E, sada vam kažem nešto, gospodine Gavriloviću. Ja nemam ništa protiv kad pobedi gospodin Boris Tadić. Gospodin Nikolić mu čestita. I kad mene pobedi gospodin Bogdanović za 1%, iako ga podrži gospodin Mladenović, mladi gospodin i sve druge stranke, nemam ništa protiv, čestitam. Ja mislim samo da tu postoji jedan problem. A to je što ništa od obećanja niste ispunili. Gde su vam nova radna mesta? Gde su veće plate? Gde su veće penzije? Gde su vam planovi za bilo što u Beogradu da se dogodi od 2 meseca, se svađate, ne možete vlast da konstituišete, a ne nešto da uradite? Ja ono što hoću vama da kažem, a građani će to reći, jeste činjenica da nigde ništa za narod niste uradili. A uveren sam naravno da ćemo vas pobediti. To je preterivanje, gospodine Vučiću. Sad ćemo da vidimo opet na ovredno. Ja mislim da nigde ništa, da nigde ništa za građane niste uradili. Decembarski izbori su pokazali. Ubeđen sam da će građani Srbije to umeti da ocene. Evo sad imaju predsednika Srbije koji im je obećavao kule i gradove, koji im je govorio da će dobiti i nova radna mesta, da će dobiti sve, a na kraju što su dobili predsednika na svakoj utakmici i na svakoj utakmici koju mi izgubimo. Kogoda igra, od Partizana protiv Reala do naših vaterpolista do svih drugih. Ali je problem u tome što nije njegov posao da ide na utakmice, njegov posao je da radi nešto za ovu zemlju, da učini nešto za ovaj narod. Ja moram da se i zato će građani Srbije doneti drugačiju odluku. Ja sam htjela da ti se Racko zahvalim, ali ako imaš želju da ostaneš do kraja emisije, pošto imam još malo vremena. Htjela meni da se zahvali na korektnosti. Aha, da sačekaš reklame, znači reklame, i privodimo emisiju u kraju. Ajde, došli smo do samog kraja emisije. Ko je tu, koga još treba nešto da pita? Ja sam samo htio nešto da konstatujem. Prosto, pravnik sam kao i vi, gospodine Vučiću. Prosto meni malo smeta kada svaki put izgovorite da je gospodin Šešelj u Hagu zbog verbalnog delikta. Zato što složit ćete se sa mnom i u optužnici tako piše i u našem krivičnom zakoniku, a isto tako i u konvenciji o sprečavanju genocida, piše da se radi o genocidu i piše da se radi o pozivanju na genocid. Dakle, ne piše, on nije optužen za genocid. Ne piše, piše zapaljivi govori kojim se jeste tako i poziva se na, mislim da se radi o članu 3 ili članu 7, nisi siguran. Ali ne genocid. Konvencija o sprečavanju genocida. Gospodin Šešelj, protiv gospodina Šešelja uopšte nema optužnice za genocid. Kod gospodina Šešelja je reč da je zahvaljujući njegovim rečima neko negde izvršio neki zločin. Evo sad ću vam ja reći kako to izgleda na konkretnom primjeru. Podstrekavanje u stvari u našem pravu. Čak ne direktno podstrekavanje, jer biste morali da nađete kauzalnu vezu između njegovih reči i izvršenog zločina. Hrtkovci, gospodine Vučiću. Taj
ću primjer da uzmem. Baš taj. Da biste vidjeli sav besmisao onoga o čemu govorite i onoga o čemu govori optužba. Dakle, za ratni zločin se optužuje neko za teritoriju na kojoj rata nije bilo. Povuče se iz optužnice, zato što shvate da je potpuno glupo. Ali onda na nagovor nekih, a zahvaljujući preziru gospodina Šešelja prema Haškom tribunalu, ajde ponovo da mu vratimo. Pa ćemo onda da proširujemo da bismo dobili na vremenu za istragu i na vremenu za neotpočinjanje postupka. A šta se kaže za Hrtkovce? Dakle, suština je u tome da je 21. ili 22. maja na Đurđev. Te godine, nije na Đurđev dan, ali dobro, održan miting u Hrtkovcima, a 39 dana kasnije je jedan čovjek, pazite, 39 dana, ne tog dana, ne sutradan, je jedan čovjek, Marika Štefanc, u Hrtkovcima ubijen. Ti ljudi su osuđeni pravosnažnom presudom. Nijedan nije pomenuo ime gospodina Šešelja. Nikakve veze s gospodinom Šešeljem nije imalo u tom slučaju. Vi sad treba da dokažete da je zbog reči gospodina Šešelja, koji nema veze ni sa čim od svega toga... Da li gospodin Šešelj pročitao imena nekih Hrtkovčana prilikom toga? Ne, gospodin Šešelj je čitao imena onih koji se nalaze u ZNG-u i bore se protiv države Srbije. Izvinite, ako hoćete da mi kažete da je lepo da neko iz ove zemlje se bori otvoreno za hrvatske ustaške snage protiv naše zemlje i da to niko, izvinite, ne sme da kaže, ili da je to pozivanje na ratni zločin članovima porodica tih familija hrvatskih vojnika, ne fali ništa. Radi se o zločinu protiv čovečnosti. To nije reč o zločinu protiv čovečnosti, zločin protiv čovečnosti i ono, mladi gospodine, što su sprovele hrvatske snage 95. godine, a to ne želite da pomenete. S tim se mogu složiti. Ceo su narod proterali sa svojih ognjišta. 500.000 ljudi. I Hrtkovci su zločinu. Ma u Hrtkovcima su ljudi, evo da vam sad kažem, kad me vučete za jezik. Kad me vučete za jezik, pa da vam kažem. U Hrtkovcima su Hrvati menjali svoje trošne kuće, jer to nije bilo bogato selo. Menjali svoje trošne kuće za srpske vile u Rijeci, Opatiji, Varaždinu, Bjelovaru, od svuda odakle su Srbi proterivani. Pa vi mislite da se mi za odbranu nismo pripremili? Pa imamo slike kuća, da ne verujete, Srbi su davali četvorospratnice na obali mora da bi došli u trošnu kuću, samo da bi bili sigurni na to malo srpske zemlje, i vi nas sve proglasite za zločince. Nećemo i svi ti ljudi budu zločinci, a vi budete zločinci. Na svom položaju, mladi gospodin, nema publiku, a ja imam. Inače sam siguran da bi on za svoje ideje... Dobro, ali na vaš mig može publika da prestane da aplaudira. Ja ne namigujem nikome. I to su ozbiljni mladi ljudi koji znaju šta su ideje i država. Na vaš mig, znači ne u bukvalnom smislu. To znači da namigujem. Mogu sad ja da vam objašnjem. Mene samo zanima... Ja nisam pametan, ne mogu da razumem. Pa dobro, nećemo ovaj da se o tome... Ajde, izvinjam se. Zanima me na kraju, evo, prosto onako da čujemo, pošto je to bilo neki komentar na nekim televizijama, da li je gospodin Šešelj uzeo kartu za Hag mesec dana pre nego što je kartu, znači, za Hag mesec dana pre nego što je otišao ili uzeo tog dana? Nije uzeo tog dana, on je to pokazivao na konferenciji za novinare. Sad, da li je uzeo mesec dana ili tri nedelje, ne znam tačno. Rekao im, imam obaveze da obavim neke, dakle, nešto da izvršim u Srbiji, i porodične, i stranačke, i kongres da se održi, i miting da održimo, ja to završam za 20 ili 21 dan. 1. februara je rekao, idem 22. ili 23. 23. je se uvodno i otišao. A dobro, pitan samo kad je kupio kartu, pošto neki tvrde da je kupio kartu na dan. Ne, kupio je kartu, kad je poleteo, zato što je, tako drugi tvrde, znao šta se sprema u zemlji Srbija i znamo što se desilo. E, sad izvinite, ovo je bilo toliko nisko. Pa pitam, ja sam pitan. To je bilo toliko nisko, da ja uopšte nisam mogao da naslutim da ćete toliko nisko da idete, i prosto ne znam šta bih vam rekao, ali reći ću vam nešto. Znate, gospodin Šešelj je bio politički protivnik gospodina Đinđića. Da ne ulazim u to
da li je gospodin Đinđić zajedno s Karlom Del Pontis još nekima pisao optužnicu protiv gospodina Šešelja? Ali neki iz vlasti svakako jesu. Mnogi iz vlasti jesu. Gospodin Šešelj u tome nije imao nikakvog udela. I kad su izmišljali u vreme akcije Sablje, kad su maltretirali koga god su stigli, hapsili koga god su stigli, i šta je bilo na kraju povučena optužnica, nije valjda ni stiglo do optužnice za Vojislava Šešelja. I samo nešto da vam kažem. A ne pitate kako su neki ljudi ubijani i zašto su ljudi ubijani. Da ne bi svedočili ko je čiji prijatelj bio, ko je sa kim drogu prodavao, ko je sa kim najgore stvari radio. I o čemu je tu reč? Kako su ljudi hladnokrvno likvidirani? I to je vlast radila, u čije ime, za čiji račun? Da se ne bi saznala istina onome što se u zemlji zbiva. E, gospodinu Šešelju to ne možete da kažete. Gospodin Šešelj je kupio i pokazao kartu 3 nedelje ranije i otišao u Hag. I gospodin Šešelj, i svakome od nas možete da kažete šta god hoćete, ali za tako nešto morate jedan dokaz da kažete. Ja sam samo pitala. Niste pitali, vi ste rekli, a rekli ste nešto što niko nije rekao, da je gospodin Šešelj tog jutra kupio kartu. On je letao u Hag u pola petu jutru. Jer neki tvrde šta je u 3.15 kupio kartu. Ja sam samo noću vam prenula neke izvore, nisam htjela da ih imenujem u ovoj emisiji, ali znači pitala sam. Zato što, znate, tih izvora nema. Zato što je vreme laži. Izjave, nije. Vreme laži. Sada, znači, ja sam samo pitala, nisam ja tvrdila. Vreme laži demokratske stranke polako, ali sigurno prolazi. Na a vreme izvore. Istine za Srbiju dolazi i neko bolje vreme dolazi, njihovo vreme je davno prošlo. Nemojte. Evo, na samom kraju, ja samo da kažem, da je generalni sponsor ove emisije kompanija Manolo, radionica za izradu predmeta od kože tradicionalnim metodama iz Novog Sada. Dakle, dobili ste lepe kožne torbe, a publika je dobila kožne priveske, kao što se običaje u ovoj emisiji. I pošto završavamo, gospodine Grujiću, nešto ste htjeli da kažete? Ne treba samo generalizovati stvari, jer mi smo kao demokratska stranka doživjeli svoju kaznu. A nisu govorili, gospodinu Vučiću, već je Tadić da hapsi. 2003. godine i to s pravom od građana. Građani su znali da, da to i kažem, u posljednjih 7 izbornih ciklusa povećava se po svim istraživanjima racionalnost građana u tim izborima. Oni su spremni da ono što smatraju lošim osude kao loše i da to nagrade sutra na nekim drugim izborima. I to je dobar pomak u Srbiji. Mislim da će on najbolje ilustrovati to. Od 2003. godine mi smo faktički doživjeli to što smo doživjeli, zahvaljujući percepciji građana, jednom jakom utisku koji je stvaran zbog 2 ili 3 afere koje su od tada ostale do danas i zbog toga smo i pretrpili štetu. I to je dobro. A nakon toga, kada smo promenili, ali unutar stranke, naša skupština je delegitimisala one koji su bili u percepciji, bilo sa organizovanim kriminalom, bilo sa percepcijom lošeg vladanja i tako dalje. I to je dobar način, demokratski način. Legitimaciju su dobili oni koji su smatrali da će taj posao bolje uraditi. Sutra će to biti drugačije. Ja to želim da bude i kod radikala, da to bude i kod DSS-a, jer time će stranke iznutra imati potrebu odbranog mehanizma. Ovo je izvanredna rečenica. Da ne budemo mi policajci i da ne budemo... Kriminala i kriminalaca, ni Bodruma, ni Sejšela, ni Maršalskih ostrva. Nemamo koga da se rastimo. Nema sad više ni kod njih. Evo, završavamo, pošto je tema bila Hag. Ja smijem da zloupotrebim ono što ste rekli u toku reklama. Ne, ali zaista ovakva generalizacija... Po pitanju kako ocenjujete... Sve da što radim kolegi Vučiću više... Evo, ako ne dozvoljavate meni... Možete, izvolite, samo izvolite, naravno. Ja ću ovu torbu da postavim mladom kolegi iz Vrednice. Jer sne, gospodine. Ne znam točno, ali možete, naravno. Kako ocenjujete politiku demokratske stranke Srbije po pitanju saradnje sa tribunalom? Jeste čuli što je rekao gospodin Vučić? Kako sarađuje DSS? Da i ne. Odnosno, ne i da. Odnosno, možda da i ne, a možda i ne i da. Jer ostajete i dalje, jer to stanovište ili... To je prava saradnja. Vidiš. Možda da, možda i ne. Dobro. Hvala vam što ste večeras bili moji gosti. Hvala i tebi, Rastko. Hvala i vama, poštovana publiko, što ste bili s nama. Ovako kasno. S
skoro je ponoć u našem studiju. Hvala i vam, poštovani gledalci. Vidimo se ponovo sledećeg ponedeljka. Prijetno večer. A znaš ko to rekao? Thank you.